Ако играм сега с моим другом Орханом неразвойним, уто дојде мати, кучи хајде ти, је те зове тата професор руског језика. Sjedi mala Maša, kikice joj diram, sisice joj rastu. Uto dođe mati, kući hajde ti, jer te zove tata profesor ruskog jezika. A Orhan ima novi Samsung S5, Samsung S5. A Orhan ima novi Samsung S5. A Orhan ima novi Samsung S5. Na velikom odmoru najveći sam vrag, iza mene ostaje krvavi trag. Samsung S5. A Orhan ima novi Samsung S5. A Orhan ima novi Samsung S5. A Orhan ima novi Samsung S5. Uto dođe mati, kući hajde ti, jer te zove tata profesor ruskog jezika. Ruskog jezika.